Dejan otkrio je da ima velikih problema sa bankom. Dragojević nedavno je posetio rodno mesto svoje još uvek zakonite supruga Dalila Dragojević, a kako kaže, u šepak je otišao da bi vratio psa Tedija, ali i preuzeo skupocena kola. Banka je pokrenula postupak stupanja u kontakt sa Dejanom kako bi ga obavestila da dug mora da isplati. U suprotnom sud bi u jednom trenutku mogao da pokrene zaplenu imovine, ali Dejan želi da do toga dođe pa će isplatiti dug. Dejan je otkrio da je kola uzeo isključivo zbog toga kako bi mogao da ih proda i novac koji dobije, uplati na račun banke, budući da ima dug zbog telefona, koji je uzeo. Banka me je zvala danas zbog duga. Ja sam kola uzeo, uložit ću malo u njih i prodaću ih za 2,5 evra, da bih imao da otplatim dug. Zašto Dalila ne plaća dug? Zato što se vodi na moje ime telefon, koji sam uzeo u nekoj jadnoj bračnoj zajednici, rekao je Dejan. Budući da mu je dug oko 100.000 dinara, otkrio je šta će uraditi s parama koje mu ostanu sa ostatkom novca. Verujte mi, neću ništa kupiti sebi, ni na ručak neću ići, sa tim parama mora jako oprezno da bude. Ne znam, vidjet ću šta ću uraditi, rekao je Dragojević. Zapratite kanal, pritisnite subscribe ili prati. Hvala.